Najbolje. Da. Da vidi da li je više od pet ljudi. Ljudi. Tačno nas pet ima. I da ima social distance. Social distance. Ljudi, ovo niza je bancija. Ovo je viđeno iznad Beograda, ovako nešto, užarene lopte. Ma šta ti je bre, ovo ti avion, šta je to? Ma kako crni avion? Kako kurac avion se? Ba nije. Avion ima navigacijona svetla, Senjože, šta ti je? Ovo nije avion. Johnson upalio baklju i sad gleda da vidi po koliko ljudi sede u baštu. Slaba mi ova kamera. Zašto je misliš? Evo ga, da. A? Ne stareš? Pa odi za oblak. Gde je sad? Možda mu akumulator po crko. Gde sad? Eno ga. Eno crno gore, šta vam je? Čičora. Gde bre crno? Eno! Eno ga crno bok ti vidio, evo. Gaćo svetla, da. Crko mu akumulator. Ne, nego štedi struju. Šta je to lebac ti poljube? Ja ne vidim nije ništa, znači ora. Evo kubo, ne, ozbiljno, evo, vidiš ovu zvezdu. Vidiš ovu zvezdu? Evo, 10 metara od zvezde. E, vidim ga, jebo mata svoj, vidim ga. E, progledala si Kubo, evo. Ja ga daleko vidim, a blizu ne vidim ništa. Dobro, sad glupo pitanje. Mislite vi možda da je to onaj, ono što pale? Pa, meni, ali... Nešto mnogo se... Gde je sad? Eno tamo! Vidiš, od zvezdu tamo 15 metara. Da, vidim ga, vidim. A viš da pada? Ali ne može čovječe kamera uopšte da guti, je. Ej, ne može, ajde, ja pokušavam, ali ne možeš kamera ga uhvatiti. Znači, Kube, crkvu akumulator, paš će on sad kod dadu ima da pale. Nije ono što oni Kirezi pale, ali... Ali to je zabranjeno da se pali. Znači, zabranili to da se pali. Aj, jebore, ti zabranili. Onda je lampinjon.